Evo ti. Evo ti. A, je to tata? Da. Aha. To je mama. I to je mama. A gdje je Stjepan Anton? Tu. Tu je Stjepan Anton. A gdje je Marin? Tu. To je Marin? Da. Aha. Evo igra se. Idi. Tata idi. A gdje je Ivan? Tu. Ja nije tu. Tu je Ivan. A gdje je Stjepan? Tu. Stjepan Anton? Tu je. Aha, onda je Ivan? Tu. I onda je Marin? Da, tu je on. Aha. Ide on igra se. Aha. Ajde sad još jednom. Sad kaži. Koji je Marin, koji je Ivan, koji si ti i koji mama i tata? Ajde. Ovo je mama, ovo je tata. Stjepan Anton? Tu je Stjepan Anton. Ivan? Tu je Ivan. O, Marin? Tu je. Pa svi ste tu na moru onda. Vidi još jedan tu. Aha. A ko su ti? Ko je to? Pa ima ti ovu novicu. A gdje je Dodo i baka? Tamo kući. Ide mali obak. Idi tata mali obak. Da. Baby obak. To je kao auto. Tata ide, pazi tato. Pazi, one se, ja sam tako tojo, idi, ono tako sam tojo. Ko se tako otvorio? Pa ja sam ga tojo, to je suncobran. A, suncobran si ti otvorio tako, oho. Idi, tu sam tojo, i tata idi, tu sam. Salame sa povrćem. Mama, Meni idi. ne valja. Ja ne znam Mama. Ha? Pokaži. Svježa jeste, ali meni nešto ne štima. Probaj. Pa puno si uzela. Pa jesam, ali nisam A on to ne znala da voli. ne valja. Ha? Kakva ti je? Ha? Meni, što se tiče mene, ja ću baciti. Ali ne znam ti. Slana je. Ali Dobro. ja, a? Dobro je. Da ostavim ili da... Ostavi, da. Ali je ovoga čajna im je jako dobro. Tata idi kako je vega. Aha. I tata je tako ono je vega. Ne, Da, tako da. vega. Tako je ono vega. Ajde. Ne, idem nita. Je tako? Ko to radi tako? Dodo. Nije. Isto, je tako. A ko tako radi? Stepan. I šta to je? I to ja radim. To je moj telefon. Da, to je tvoj telefon. Jer mi tvoju ovo. Tata, gdje je Stepan? Tata, gdje je Stepan? A? Tata, gdje je Stepan? Tata, gdje je Stepan? Tata, gdje je Stepan? Evo ga, tu je. Ja sam zakljao tu. Mogu i voj. Može? Ja sam mojo. Moj tam je tu. Gdje sam? Ne znam. Ja sam bacio dalje. Pa to je od Stjepana telefon ili od tete Gare? Tamo je. Tamo je? Idi tamo. Tamo je. Da vidimo. Tamo je otišao telefon. Ajoj. Idi, tata. Da? Idi, tu je, tu je. Tu je telefon. Ja nisam bacio daleko. Nisi. Evo, otiđe. Tata, otiđe. Otiđe. A to je drugi, to je bumbar. A tu? To je bumbar.
Ali tu je Dejani. Tu je Dejani. Da. Slikaju one Dejani. Da slika? Da, tamo je otići. A šta radi? Pa oni jede odbenicu. A, Šta je ovo? šta je to bilo? Pa to je pikica. Prikolica, tako je. Auto vozi. Da. Ide busa. Bus. Busa. A iza njega? To je busa ide. A iza njega? Tu. Ko je iza njega? A ovo je tamo bus. A? I ovo vozim bus. O, evo ga. Vidi kako leti. Došao reći hvala. A ne, tu otišao. Aha. Tu je. Tu je, vidiš. Ima ti. Ove ono. Uj, ode. Neće otići još jedan. Neće otići. Ovaj neće otići, ovaj papa. On je pametan. On je tako. Još jedan sam. A daj mu onaj sa košicama, to je dobar za Antona. Ne, ovo je to. Evo znači. Evo ne je popisao isto. Pojesti će. Da? Ajde sad se pozdravi, sad ćemo biti gotovi sa slikanjem. Danas je 2.7. To je, šta je to? To je cisterna. A, šta ovaj nosi, kofer? A, da, Toyota, tako je. Neće ona tu. Neće ona tu. A? Neće ona tu. Neće, ona sad papa. Ajde sad reci. Ćao, čao. Ne.